Mića Hajduk je rođen kao jedno dobro dete u dobroj i čestitoj porodici Petrovića u Štubiku 1960. godine. Neretko su, pronalazili i nakit, dukate, satove zlatne, naušnice i svašta nešto. I o njoj su se pričale legendarne priče. Da ona može da priča sa mrtvima. Da ona može da razveže magiju od polno nemoćnih ljudi i da napravi od njih malte ne seks mašine. Ko je uopšte ta žena? Dragi prijatelji, večeras u Čudnim pričama na vaš zahtev ispričat ću jednu priču o prokletom hajdučkom zlatu. Sada, svi vi očekujete priču iz ko zna kog vremena, da ću pričati možda o Prvom srpskom ustanku ili možda o Malom Radojici ili ko zna o kom hajduku, međutim nije tako. Pričat ću o poslednjem hajduku koji je zvanično tako uvršćen među lokalnim stanovništvom istočne Srbije. I radnja se dešava 2000. godine. A njegovo ime je, još uvek je čovek živ, njegovo ime je Miroslav Petrović iz Štubika, kod Negotina. Mića Hajduk je rođen kao jedno dobro dete u dobroj i čestitoj porodici Petrovića u Štubiku 1960. godine. Prvih godina života bio je dobro i poslušno dete. Krenuo je i u školu. Od 1. do 6. razreda bio je odličan đak. A onda u 6. razredu primetio je i on da je krupniji fizički od sve ostale dece, a to su primetili i neki stariji dečaci koji su bili 7. i 8. razred i počeli su sa Mićom da se druže. Međutim, ti dečaci koji biraju drugog dečaka da je on dobar za njihovo društvo po snazi, već su, problematični u najavi. I šta se dešava? Miroslav Petrović, koji je bio uvek onako nekako markantan, fizički je baš odskakao od svoje generacije, on je počeo da se druži sa problematičnom decom iz svoje škole. U 7. i 8. razredu postaje već loš đak. Jedva je završio 7. i 8. razred, a bio je odličan do 6. Šta se dešava dalje sa Mićom? Mića upisuje srednju školu u Negotinu. Završio je prve 2 godine, a onda je napravio neku kriminalnu radnju i odlazi za Sloveniju. Tamo je bio kod nekih rođaka, jer iz tog kraja ima puno ljudi koji rade i žive od vajkada u Sloveniji. I šta se dešava? Odlazi za Sloveniju, a posle 1-2 odlazi za Hrvatsku i upisuje vanredno ugostiteljsku školu u Opatiji. I isto je završio. Znate šta je bila ta ugostiteljska škola u Opatiji? Prvo morali ste da znate strane jezike, morali ste da budete ekstra dobar, konobar ako ste konobar, ako ste upisali smer kuvara, trebali ste da budete stvarno vrhunski kuvar. Ta škola ugostiteljstva iz Opatije je bila jedna od najjačih u bivšoj Jugoslaviji što se tiče ugostiteljstva. Imala je praksu u čuvenom hotelu Ambasador u Opatiji. Možete da zamislite kakva je to škola bila. I upravo Mića Petrović je završio tu školu. A posle toga odlazi na odsluženje vojnog roka. I svi su mislili da je Mića Petrović uspeo u životu. Međutim, samo što je izašao iz kasarne, čeka ga milicija, civilna milicija, koja je došla iz Niša. I sada svi se pitaju, pa dobro, kakva sad veze ima milicija sa tim? Ima. Mića je zbog nekih grehova koje je uradio pre vojske, morao da ide 1,5 godine u KPZ Niš, da odrobija to. I policajci su ga tamo isproveli. Odlazi na izdržavanje zatvorske kazne, a po izlasku iz KP doma Niš
javlja se na biro rada u Negotin i šta se dešava? Odmah dobija posao. Dobija posao ne kao kuvar ili kao konobar, dobija posao u putnoj sekciji Zaječar, koja je održavala puteve u celoj istočnoj Srbiji. I on je počeo tamo da radi i radio je punih 7 godina. I to kažu da je bio ekstra dobar radnik, dobar kolega i svi su ga cenili i poštovali. I onda se zaljubio u jednu devojku i rešio je da se ženi. I sada, ono što je meni jako čudno, odmah posle svadbe, nije prošlo ni punih mesec dana, Mića Petrović je odlučio da da otkaz u putnoj sekciji. I svi su govorili, daj bre Mićo, pa da li si normalan? Obično čovjek kad se oženi odmah traži posao, a ti radiš suprotno. Kaže, ne, ja sam odlučio da se bavim ugostiteljstvom. I Mića Petrović daje otkaz u firmi, kao što sam rekao, i počinje da živi sa svojom suprugom. Kako je sam rekao, prve 4 godine braka sa suprugom bile su najlepše godine za njega u životu. Tako je kasnije Mića Petrović govorio. I normalno, kao glava porodice, on je morao da izdržava tu porodicu. I otvorio je kafanu u kući gdje je živeo, u Štubiku. I dobro je radio. Njegova supruga je radila kao konobarica. Sada, šta se dešava? To je opasna stvar ako vi idete u neku priču ljubomore, a pustite ženu da vam radi u kafani. Tu dolaze i vozači kamiona koji uopšte nemaju predstavu ko je konobarica, da li je ona vaša radnica, supruga, sestra ili ne znam ko. I na kraju krajeva u to vreme šoferi su bili još onako u gasu, znači voleli su i da popiju kada prave pauze i onda kada prave te pauze vole da se opuste sa svojim kolegama, vole i da štipnu i da pipnu. I šta se dešava? Neretko su se dešavale i tuče u toj kafani, onako Mića robusan, krupan, ljubomoran, dotrči iz tambura neretko nekog nestašnog šofera, onda ovaj drugi skoči ili ode po kurblu pa se vrati i ispadne žestoka tuča. Ne zna se ko koga je tu tukao. I onda su krenuli nesporazumi između njega i njegove supruge. I na kraju je sve to rezultiralo da je supruga pobegla sa nekim čovekom, da li sa šoferom ili sa već bilo kim, ostavila je Miću i otišla glavom bez obzira. A ostavila mu je dete. I sada Mića ostaje bez žene, ima dete, mora znači da obezbedi novac za njega i za dete koje ima potrebe kao i svako dete, ali Mića uspeva da obezbedi dovoljno novca za devojčicu. Radi u kafani od jutra do sutra, naravno zapošljava drugu ženu kao konobaricu, nalazi neku devojku koja mu je i konobarica, i sobarica, i kućna pomoćnica i možda još svašta nešto. Radila je ona tu, dok nije u jednom periodu došla i neka Rumunka da radi. A onda se sa tom Rumunkom Mića oženio. Znači, ženi se po drugi put i ta Rumunka je bila tu neko izvesno vreme dok nije i ona otišla iz samo njoj znanih razloga. Mića je govorio, pa ona je otišla zato što nije bila naša državljanka, pa su je policajci proterali iz nekog razloga. To nije tačno, jer muževi produžavaju boravišne papire svojim suprugama i ima hiljade brakova između Rumunki i naših ljudi i one bez problema borave u našoj zemlji i na kraju krajeva 99% njih su obezbedile naše državljanstvo posle određenog broja godina. A na kraju krajeva sada ti naši ljudi uzimaju i rumunske papire i odlaze u inostranstvo kao Rumuni, a i njihova deca. Jer sada je rumunski pasoš mnogo cenjeniji od našeg pasoša jer oni su u Evropskoj uniji i sa njihovim papirima mogu da rade znači bilo gde u Uniji. Zbog toga znači sada deca tih ljudi iz tih brakova uzimaju rumunske pasoše.
odnosno imaju dvojna državljanstva. Šta se sada dešava? Mića u međuvremenu pravi neke incidente ponovo, malo radi u Štubiku, malo pravi neke ekipe sa kojima lopoviše ne samo u Štubiku nego i u okolini i dobija 3,5 godine zatvora. Odlazi na izdržavanje te zatvorske kazne, posle izlaska iz zatvora ima veliki problem sa roditeljima i sa rođenim bratom i on je odlučio da se preseli u drugu kuću, tu u Štubiku, koja je pripadala njegovom dedi po majici. Tamo tu kuću preuređuje u jednom etnofazonu, ali ne otvara restoran, nego otvara jedan vid kafića. I sada malo kafeniše, drži znači taj kafić, isto rade neke Rumunke koje dolaze tu i kelnerišu, a u međuvremenu pravi ekipu i kreće u tim ludim 90. godinama da malo lopoviše po kraju. Njegova glavna ciljana grupa su bile gastarbajterske kuće. Naravno i vikendice bogatih ljudi koji su bili uglavnom iz Beograda ili nekih drugih većih gradova iz Srbije. I sada on bi krao tamo sa tom ekipom vredne stvari, davao je tim nekim svojim ljudima koji su imali veze po buvljacima da to prodaju i tako je to nekako funkcionisalo. Međutim, počelo je da se priča da je Mića ušao u neke ozbiljnije kriminalne radnje i da je počeo da radi neke prepade po nekim kućama, salašima i tome slično i da je malte ne počeo da se ponaša kao neki harambaša. Imao je faktički neku svoju ekipu i prozvali su ga Mića Hajduk. Sada, ova ekipa koju je napravio Mića, a jedan od članova te ekipe je i jedan momak koji ima 27 godina iz Negotina i zove se Mirko Agušević. I Mirko sa svojom nevenčanom suprugom, jednom maloletnom Rumunkom, stanuje kod Miće Hajduka. I šta sada oni rade? Imaju i neki kombi. Taj kombi je zvanično Mića dao da se vodi na Mirkovo ime. Vozi ga nekada Mića, nekada Mirko. Oni odlaze po tim selima gde imaju određene tipe od nekih svojih tipera i rade noćne krađe, obično uveče. Nekada su to kuće u kojima žive stariji ljudi, a njihova deca su u inostranstvu, a nekada su to kuće koje su privremeno bez ljudi zato što su oni ili u velikim gradovima ili u inostranstvu, ali su dobro opremljene. Znači, to su gastarbajterske kuće u kojima niko ne živi, ali imaju znači informaciju da se unutra nalazi puno bele tehnike, kvalitetne bele tehnike i drugih vrednih stvari. Neretko su znači pronalazili i nakit, dukate, satove zlatne, naušnice i svašta nešto. I šta se dešava? U tom periodu sve te krađe malte ne su se pripisivale rumunskim državljanima. Sve krađe koje su se dešavale u istočnoj Srbiji na taj način, bila je priča, to su uradili rumunski državljani. Oni su došli i sada lopovišu po istočnoj Srbiji. Kao da u to vreme naši nisu znali da kradu. A evo, ovaj Mića sa svojom ekipom je napravio seriju velikih krađa. Ja ću sada pročitati neke od njih koje je uradio. Evo, da krenemo. On je za jednu noć u mestu Klokočevcu kod jednog čoveka koga ćemo kasnije detaljnije spomenuti i uopšte tu krađu, opljačkao sa svojom ekipom 9.000 maraka, 42.000 šilinga kod domaćina koji se zove Ljubomir Mihajlović. Inače, to je stariji čovek. Najverovatnije da su tu uzeli i neku veliku nisku, odnosno đerdan sa dukatima, ali ti dukati nisu bili predmet sudske presude,
nisu ušli zvanično u zapisnik i samo se nagađa da je najverovatnije bila i niska zlatnika, ali nikada nije dokazano. To je znači uradio Mića, Mirko i još jedna osoba, najverovatnije Mirkova nevenčana supruga, odnosno maloletna Rumunka. Zatim, kod jednog čoveka u Klokočevcu koji se zove Dragoljub, ova ekipa koju predvodi Mića Hajduk krade manju količinu novca, a onda Dragoljuba premlaćuju bukvalno dok se nije onesvestio, kako bi priznao gde drži zlato i veću količinu novca. Nisu pronašli ni zlato ni novac, ali su zato odneli 90 ženskih marama, 70 džempera i 27 peškira. Sada ja se pitam šta će u nekoj kući 90 ženskih marama, osim ako ne držite prodavnicu ženskih marama. Ili se spremate za neku daću, možda su to one pogrebne marame, pa onda 70 džempera. Mislim, ja stvarno ne znam 70 džempera, jedino da imate neku proizvodnju tipa Sirogojno, džempere pletete i onda prodajete i šta ja znam, mislim, još nisam čuo 70 džempera, ajde 27 peškira, to je okej. Pretpostavljam da su u pitanju bili čisti peškiri, ne verujem da je maznuo one prljave peškire iz kupatila, ali hajdučka posla možda je maznuo i prljave peškire. Ali ne bih sada o tome, da vidimo šta krade dalje Mića. Onda Hajduk iz Štubika u mestu Golubinje pljačka kafić Royal. Iz kafića odnosi kompletnu belu tehniku i svo piće. Došao je kombijem, kupi kompletnu belu tehniku koju je tamo našao, znači onaj video rekorder, frižider i kompletno piće, sve to trpa u svoj kombi i odvozi. Šta radi dalje ovaj čovek? Sa svojim drugom Mirkom iz Negotina, oni u Štubiku kod jednog čoveka kradu malte ne sve iz kuće. Sve što je bilo u kući vredno pokupili su. I od nameštaja, i od nakita, slika i svašta nešto, fotoaparata i onih kamera tada koje su bile za snimanje, svašta nešto krade. A od jednog gazde kafane u Negotinu, kafana se zove Mali stadion, tamo isto kradu belu tehniku i sve što su našli od pića. I ni manje ni više nego uzimaju jagnje koje se nalazi na ražnju i koje je bilo pripremljeno da se peče ujutru. Znači, odnose i jagnje, bar da se počaste. I jednu tortu. Mislim, neverovatna priča, ali eto, znači ukrali su i jagnje. Iz kafane Mali stadion u Negotinu. Pa zatim u Klokočevcu su pokrali kuću Lozane Josimović, koja je takođe gastarbajterka i radi i živi u inostranstvu. Pa zatim u Klokočevcu su pokrali domaćine Miodraga Markovića i Kostu Točakovića, koji takođe imaju familiju u inostranstvu. Zatim su opljačkali Dušana Nikodijevića, Borivoja Matića i Boru i Slavka Đurića iz Negotina, Stanka Adamovića i Dragu Dobrić iz Brze Palanke, a opljačkali su i vikendicu poznatog doktora Sibina iz Negotina, čuvenog ginekologa, i uzeli su odatle desetine flaša viskija. Sve što im je padalo pod ruku krali su. Znači, neverovatno. Ova ekipa svašta nešto radi. A Mirko Agušević je nekada bio dobro dete i bio je dobar đak. Međutim, dok je bio mali, njemu umire majka, otac se ženi ponovo, ostavlja dete kod babe i kod dede u Negotinu, a on odlazi sa svojom novom suprugom za Nemačku. Dete je bilo prepušteno lošem društvu, baba i deda koliko su mogli pokušavali su da vaspitavaju dete, ali dete se odalo porocima, opasnom društvu i mali je na kraju završio u sivom domu. Tamo je proveo mladost, tamo je završio i osnovnu školu. Kada je
napunio 18 godina, njegov otac dolazi po njega iz Nemačke i odlučuje da ga vodi za Frankfurt i vodi ga. Međutim, Mirko više nije bio za nikakve poslove, on je nastavio da krade i u Frankfurtu. Krao je automobile i davao je mangupima koji su radili preprodaju tih automobila. Neko iz policije koji je bio našeg porekla dojavio je Mirkovom ocu da se sprema Mirkovo hapšenje i on je uspeo u tom periodu da zbriše nekako za Srbiju, dolazi ovde i nastavlja i dalje da krade. Sve su to bile neke sitne krađe, sitne robije po 6 meseci, po 7 meseci ili uslovne kazne i u jednom periodu dolazi znači u susret sa svojim harambašom, odnosno sa Mićom Hajdukom, odnosno sa Mićom Petrovićem i ovaj ga uzima i njega i njegovu maloletnu suprugu, dovodi ih kući i faktički Mirko postaje deo Mićine ekipe, zajedno sa suprugom i kreću zajedno da kradu. Sve su oni to kraduckali ovako kako sam rekao, govorili su sami za sebe, sve je ovo sitno, sve je ovo preživljavanje, napravit ćemo mi neki veliki udarac, samo nam treba dobra tipa, da nađemo neku veliku količinu ili deviza ili zlata. Tako jednom, dok su sedeli u kafani kod Miće, dolazi jedna žena i kaže: kelner, daj jednu duplu rakijicu da popijem i da idem svojim putem dalje za Negotin. I Mirko je baš tada kelnerisao, pošto je mlađi, sipao je duplu rakiju, odneo. Gospođa drmne ono na eks, kaže: sine, sipaj ti meni još jednu duplu rakiju da se ja saberem pa da idem svojim putem. Kaže: gospođo, jeste sigurni da ćete opet duplu? Kaže: hoću sine, ništa mene neće oboriti i neće me ubiti rakija, imam ja mnogo veće probleme. I sada Mirko onako kaže: kakve probleme imaš ti, Kevo? Kaže: idem sada iz Klokočevca i nećeš mi verovati, ne ide mi se za Negotin, ne ide mi se kući, jer crno mi se piše. Pa što, šta je problem? Bila sam sada kod čuvene vračare Rusanke i ona mi je rekla šta me čeka. I tu više ništa ne pomaže, tu ni Bog ne pomaže, jer Rusanka kad nešto kaže, to mora tako da bude. I sada Mirko odlazi onako u šank i neobavezno kaže Mići, kaže: tu je neka žena priča da je u teškom bedaku, opet traži duplu rakiju, kaže neka vračara Rusanka njoj rekla neke strašne stvari. Ma kaže: čuo sam ja za nju. I onako kao stariji kaže: ostani ti, ovde idem ja da odnesem piće. Mića Hajduk odnosi duplo piće, nosi iza sebe piće i kaže: ajde gospođo, živeli, kakve su vas to muke pritisle. Ma, kaže, nije za priču, ali to mi je sve rekla čuvena Rusanka iz Klokočevca i znam da me čeka teška sudbina. I zato moram da popijem par rakija kako bi mi bilo lakše. I sada Mića kaže: pa vidi, gospođo, i meni ne ide baš sve najbolje, ne cveta mi cveće, ko je uopšte ta Rusanka? To je bilo negde, malte ne početak zime 1999. na 2000. Ništa čudno da neko popije par rakijica da se zagreje, ali ako je to u pitanju gospođa, onda je to malo onako čudnije. I sada ovaj pita: dobro, a šta vam je rekla ta Rusanka, jer ona zna da se bavi tom magijom. Ma kaže: ne da zna, nego jedva dođete na red i morate da zakažete. I dolaze stotine ljudi iz cele Srbije, dolaze poznati pevači iz Beograda, glumci, dolaze i političari, ma nema ko ne dolazi kod Rusanke. I nema tarifu, koliko daš, ali niko ne daje manje od 10 maraka. I još se odnese kafa, odnese se zejtin, kilo šećera u kocke ili neka čokolada, svašta nešto se nosi. Boga mi, to je kao u robnoj kući kod nje. Kao u nekom velikom megamarketu. Svašta ima. I sad ovaj kaže: ma dobro, mislim, koliko to ljudi dođe dnevno kod nje? Ma kaže: nekad i po 100. I kaže: baš svako ostavi
po 10 maraka. Ma to je minimum, a neko ostavi i po 100 maraka. I onda ona kaže, ajde momče, živeli. Mića Hajduk kaže, živeli, da platim. Kaže, ne treba, ja častim. Pošto vam je prorekla tako lošu sudbinu, ja častim. I ustaje sada ova žena, pozdravlja se sa prisutnima u kafani, kaže, ajde, ostavite mi, kaže, živo, zdravo, bar ste mi vi ulepšali dan, častili ste me. Nije tako crno, sve kako mi je Rusanka rekla. I onda se oni tu svi onako smeju, ta gospođa odlazi put Negotina, naravno, bila je u pratnji nekog svog prijatelja koji ju je vozio kolima, ali nije sedeo s njom za sto. Čekao ju je u automobilu ispred kafane. Ona izlazi, seda u automobil, marke Golf i odlazi za Negotin. A Mića kaže, Mirko, sutra ideš za Klokočevac. Ideš da ti malo Rusanka gata. I tako se i desilo. Mića ga je čekao u nekoj kafani u Donjem Milanovcu, a Mirko odlazi za Poreč prvo, pa posle iz Poreča do Klokočevca, to je sve povezano, i dolazi kod Rusanke nikako da dođe na red. Vraća se posle u kafanu Deverika, dole u Milanovac, gde je čekao Mića i tu u Deverici mu kaže, vidi, šefe, tamo ne možemo da stignemo na red. Toliko je ljudi da ja ne mogu više da čekam, ima stvarno mnogo. Kaže, ma dobro, ne interesuje me njeno gatanje, samo me zanima da li je red veliki, kako se priča. Idemo mi sada svojim putem, pa ćemo se vratiti za neko vreme da obiđemo Rusanku, da vidimo šta će nam reći, šta nju čeka, a šta nas čeka. Zapravo, Mića je već planirao pljačku. A šta radi Rusanka? Rusanka i dalje radi svoj posao i ko je uopšte ta žena? Ta žena je jedna od najčuvenijih vračara u istočnoj Srbiji u tom periodu. Slobodno mogu reći da je spadala u top 3 najpoznatijih vračara u istočnoj Srbiji. I o njoj su se pričale legendarne priče. Da ona može da priča sa mrtvima. Da ona može da razveže magiju od polno nemoćnih ljudi i da napravi od njih malte ne seks mašine. Da kao pikamer uskoče kod svoje supruge u krevet i da je razbiju totalno. Znate šta je pikamer, onaj pneumatski čekić? Ma, čudo napravi Rusanka od polno nemoćnog čoveka. Pa šta radi dalje Rusanka? Ako se nekoj curici sviđa neki dečko, dovoljno je samo da ta devojka donese njegovu sliku. Ona je bila sposobna da radi magiju na daljinu. I sada ona obaje tamo nešto, baci neku vodicu, šećernu, istopi olovo u onu vodu, baci bosiljak, malo da ovoj curici da popije tu vodicu, malo je poprska bosiljkom i tom vodom po glavi i kaže, idi sine i uživaj u životu. Ova devojčica ostavi recimo 50 maraka, ode tamo do svog mesta, do svog sela, a onaj dečko je čeka na prvoj raskrsnici i kaže, gde si Maro, čekam te kao ozeblo sunce. Zagrli je, poljubi je i kaže, voleću te do kraja života. Mislim da čovek ne poveruje u takve priče, ali za Rusanku se svašta pričalo. Na kraju krajeva i ja sam čuo davnih godina za nju, pričala mi je jedna prijateljica iz Beograda koja je išla nekim poslom kod Rusanke, da Rusanka to uradi, odnosno da skine neku strašnu crnu magiju. I Rusanka je prvi put rekla, ja ovo sama ne mogu da uradim, jer crna magija koja je bačena na vas mnogo je jaka i moram da pozovem moju posestrimu koja će doći i koja se bavi isključivo crnom magijom. Ali moram da vam kažem, da bi ona skinula tu crnu magiju, mora da je preusmeri na onog koju je napravio. Crna magija ovog tipa se ne skida, nemoguće je skinuti jer je deo vašeg tela, najverovatnije koliko vidim kosa i nokti, jer svašta rade te vračare, a najopasnije ako dođu do kose ili do noktiju. I to se umota i stavi se kod mrtvaka i sa nekim mrtvakom je to zakopano u grob.
I sada, ona kaže, da bi se to preusmerilo na onog ko je radio, mora da se radi u specijalnim uslovima. Mora da dođete u oči tog i tog praznika. Čekamo vas, ja i moja posestrima. I tako je i bilo. I ta moja prijateljica, tačno na dan pred naznačeni praznika, u pitanju je bio Đurđevdan. 5.5. uveče odlazi sa svojom najboljom drugaricom iz Beograda do Rusanke u Klokočevcu. Rusanka joj je rekla da dođe u 9:30 kod nje uveče. To je malo bilo čudno jednoj i drugoj, pa su one za svaki slučaj u Donjem Milanovcu rezervisale i hotelsku sobu. I računale su, aha, Donji Milanovac, Klokočevac, to je samo 2 kilometra udaljeno, to nam odgovara. Brzo ćemo mi tamo završiti i da se ne vraćamo sada za Beograd, spavamo u Milanovcu. I rezervisale su one sobu, došle su one još u toku dana dole do Milanovca, ručale, odmorile se, sedaju u kola i odlaze za Klokočevac. Prelaze Porečki most, dolaze do Rusankine kuće i kad tamo Rusanka češlja kosu, sprema se kao da ide na neko slavlje. Kaže, drage dame, samo se vi smestite tu udobno, ja moram da pripremim neke rekvizite pre nego što krenemo na put. I sada ova moja prijateljica kaže, na kakav put mi došla kod tebe u vezi onog dogovora? Kaže, da, kaže, u vezi tog dogovora idemo na jedan kraći put, nemoj ništa brinuti. Rekla sam vam, ja to ne mogu da uradim sama, to mora da uradim sa svojom posestrimom i ona nas čeka na jednom mestu, na jednoj raskrsnici. I sada ove dve se samo gledaju, ćute, za to vreme Rusanka priča neke bajalice na vlaškom, ove ništa ne razumeju, sve to ona stavlja neke rekvizite u tu neku svoju pletenu vlašku torbu, otvara jedna vrata i kaže samo Ljubo, to su razumele, Ljubo, i onda nešto na vlaškom, najverovatnije svom suprugu rekla, idem da završim neki obred. Vraća se kod njih i kaže, mi moramo sada na put. I jedan od uslova je, ništa ne smete da me pitate dok putujemo. Morate apsolutno da ćutite ma šta da se desi. Nikakva pitanja ne smete da mi postavljate, lično meni. Ako nas usput negde slučajno zaustavi policija, vi pričate sa policijom, ništa se meni ne obraćate. Inače, ako mi se bilo šta obratite od trenutka kada izađemo iz kuće, kada pređemo preko praga, ništa nema od obreda. Morate, znači, samo da ćutite i možete da pričate vas dve između sebe, da komunicirate, ali ne da se obraćate i meni. A ja ću vama reći kuda da vozite. Ako podignem levu ruku, vozite levo. Ako podignem desnu ruku, skrećete desno. Ako pokažem pravo dlanom, vozite pravo. I ja ću sedeti na mestu suvozača. I tako je i bilo. Izlaze njih 3, sedaju u automobil i kreću. Po znacima Rusankinog navođenja tako su i išle. Posle nekih 20 minuta dolaze do jednog proplanka, do jednog velikog drveta ispod koga je parkiran golf jedinica. Tu pored golfa je stajao neki čovek koji je pušio cigaretu na muštiklu. Izlaze njih 3, Rusanka prilazi ovom čoveku koji ima krajnje neobičan izgled, ima neobičnu frizuru, imao je crvenu kosu i neke farbane brčiće koje je nosio nekada Adolf, koji su isto ofarbani u crveno, što je ukazivalo na to da je on, znači, bio kompletno sed i da je farbao tu sedu kosu kanom ili ko zna kojom farbom koje su izazivale to ludo crvenilo. A na kraju krajeva i on je imao crven nos i obraze, tako da je najverovatnije bio malo i pod uticajem alkohola. Rusanka ga je pozdravila i rekla da li je sestra stigla. Kaže da, ona je gore i čekate. Ove dve ćute, idu za Rusankom i odlaze gore
ka jednoj uzvišici gdje je jedan veliki hrast i kada su stigle do tog hrasta, ispod hrasta stoji jedna žena sa raspletenom dugom sedom kosom koja je obučena u neku belu haljinu. Od neke stare narodne nošnje, u stvari do zemlje je ta haljina i radilo se o starijoj ženi, Rusankinih godina. Tako, oko 75 godina je imala. I sada one se pozdravljaju, ljube se i govore nešto na vlaškom. Ove dve ne razumeju šta pričaju i šta se sada dešava. Rusanka iz svoje torbe vadi neke stvari i ove dve su skapirale da su to zapravo njihove belege i voda iz kuće koju su donele. Uzima to ona druga žena koju Rusanka oslovljava sestrom i idu zajedno, a ove dve ih prate. I na opšte zaprepašćenje ove dve žene, moje prijateljice i njene drugarice, dolaze do jednog groba koji je na proplanku ispod hrasta i nije u groblju. To nije ništa čudno, postoje takva mesta u istočnoj Srbiji i ljudi se sahranjuju na neka svoja imanja. Sada, ove dve zaključuju po natpisu na spomeniku da se radi o ženi. Zove se Latinka, tako je sahranjena. Rusanka je sa svojom prijateljicom i sada počinje da je oslovljava sestro i po imenu. Ja njeno ime pravo neću spomenuti, jer znaće, znači svi o kojoj je Vračari reč, jer to je bila malte ne zvezda među Vračarama u istočnoj Srbiji. Zvaću je Prežika. Znači, to je njeno konspirativno ime. I Rusanka joj kaže, sestro, Prežika, oslobodi ove mučenice od crne magije. I sada Prežika se obraća ženi koja je došla da joj se skine magija, to je mojoj prijateljici, koja je inače veoma bila cenjena na estradi dok je bila živa. Obraća joj se i kaže, dušo, nemoj da brineš. Onaj ko ti je ovo napravio, ubrzo će da se pokaje što se rodio. Jer sve tebi što je napravio, iz tog groba gdje su zakopane tvoje stvari, stići će ga strašna kletva. I pre nego što bude ispustio dušu, doći će kod tebe da se pokaje za ono što je uradio. A sada me pustite da pozovem duh moje pokojne sestre, ne u smislu rođene sestre, to sada ja vama objašnjavam, nego i ta žena koja je tu bila sahranjena, bila je isto nekada Vračara, možda čak i učiteljica ovim Vračarama koje su sada tu. I šta se sada dešava? Prežika iz svoje torbe vadi određene rekvizite. Uzima jedan čaršaf, beli, i stavlja ga preko groba. A taj čaršaf je inače bio pokrov preko pokojnika, od koga je isečen čaršaf metar sa metar i porubljen je sada kao stolnjak. Stavlja taj stolnjak koji je od mrtvačkog pokrova, stavlja ga preko groba, a onda iz one velike svoje torbe koja je kao ona kineska krmača, samo crne boje, vadi neku flašu vode. Tu vodu sipa u X preko onog čaršafa, a onda vadi kesu sa belim brašnom. A Rusanka objašnjava ovim ženama. Sada se ona njima obraća i kaže, sada možete da mi postavljate pitanja dok ne počne ritual. A kada počne ritual, ne smemo da progovorimo ni jedna. I Rusanka objašnjava sada ovim ženama da je to brašno sa vodenice koja se vrti u kontrasmeru, takozvana vodenica levača. Obično onaj točak na svim vodenicama se vrti u desnu stranu i voda tako bije na onaj mlin kako bi okretala točkove u desnu stranu, ali ovo brašno je sa vodenice
koja vrti u suprotnu stranu, u levu stranu. Treba da se radi kontra magija specijalnim brašnom sa takve vodenice i da iz onog groba koja je napravljena ovoj ženi, da se ta magija vrati sada u kontrasmeru odakle je i došla. I kada je prekrstila ova tom vodom, krene ćutanje. Onda vadi jednu kesu u kojoj je bila so. I šta sada radi? Pošto ove dve mučenice onako stale jedna do druge, uplašile se, drže se za ruke, Prežika dolazi blizu njih i pravi oko njih jedan veliki krug od soli. A to je uradila da slučajno neki demon ne bi imao pristup telima i dušama ovim ženama koje ne znaju ništa o magiji. A onda kaže i Rusanki da uđe u taj krug i da bude pored ove dve žene, da ih drži za ruke, kako se ne bi plašile. A u datom trenutku kada bude počela Prežika da baje, odnosno da priča Oče naš naopačke na vlaškom, Rusanka treba da zapali sveće koje će držati moja prijateljica, njena drugarica i Rusanka u rukama. I kada je ova zaista počela da priča Oče naš naopačke, jer sve mora znači da se radi u kontrasmeru na grobu, ove žene drže sveće, njima Rusanka pali upaljačem one sveće i ona izgovara bajalicu naopačke i sada pali i ona sveću, ali ona svoju sveću okreće naopačke. I tako gori sveća. A šta radi Prežika? Prežika iz svoje crne torbe na opšte zaprepašćenje ovde dveju pomenutih žena vadi malu lobanju i onda u tu istu lobanju sipa brašno od one levače vodenice. I sa onom lobanjom počinje da seje to brašno na onaj stolnjak koji je na grobu. Sve vreme ona recituje naopačke te bajalice. I kada je odsejala određenu količinu, ona isto izgovara neku pesmu na vlaškom jeziku, pozdravlja najverovatnije nekog tog svog demona jer je osetila njegovo prisustvo i kako mi ova prijateljica pričala, kaže, imala sam osjećaj kao da je neka strašno moćna sila bila prisutna tu blizu nas. I kada se sve to završilo, Prežika uzima onaj stolnjak sa onim brašnom, veže ga i stavlja u torbu. A onda kreću bajalice koje su trajale do prvih petlova, odnosno do 3 ujutru. Tek onda, kada je prošlo 3 sata u tom ritualu i u tom bajanju, Prežika je rekla da mogu sada da krenu do Rusankine kuće, kako bi tamo napravile mrtvački kolač od onog brašna i od mrtvačke vode, odnosno od vode u koju je okupan mrtav čovek. I možete da zamislite šok koji su doživele ove dve žene, bile su prosto zaprepašćene kompletnim ovim ritualom i naravno kada se sve to završilo, njih 4 odlaze do automobila, Prežika ulazi u automobil svoga supruga koji je vozi do Rusankine kuće. Tamo se nastavio dalji ritual koji je uglavnom predvodila Rusanka, a Prežika je samo pričala neke bajalice u kontrasmeru. Rezultat cele ove priče bio je taj mrtvački hleb od koga je trebalo da se uzme samo jedno parče, jer i taj hleb je ispečen do ujutru na plotni od šporeta i uzeta je samo znači jedna mrvica toga hleba koja je data ovim ženama iz Beograda i one su deo tog hleba ubacile u neku hranu koju je kasnije pojeo čovek kome je to bilo namenjeno.
i neću sada da pričam kako je taj čovek završio, ali nije dobro završio i na kraju, bar po priči ove moje prijateljice, on je priznao sve svoje grehe koje je radio, sve svoje grehove je okajao i tražio je oprost od moje prijateljice jer je navodno radio neku strašnu magiju kako bi je uništio, radio je tu magiju iz ljubomore. Eto koliko je bila moćna vračara Rusanka i njene prijateljice, odnosno kako ih je ona zvala, posestrime. Rusanka je inače radila, kako je govorila, belu magiju, a kada radi crnu magiju, to je radila sa svojim sestrama. Za ovo parče hleba i za ovaj ritual, tada te 1997. godine otprilike, kada se ovo dešavalo, kada je ova prijateljica bila kod Rusanke, ona je platila Rusanki 5000 šilinga. Sada možete samo da zamislite koliko je Rusanka zarađivala. I ne samo to, nego donele su mnogo poklona. Navodno, Prežika nije htela da uzme novac. Ona je samo uzimala nešto konkretnije, odnosno moja prijateljica joj je dala mali dukat Franca Jozefa, jer navodno ona ne uzima papirnati novac. I uzela je dosta poklona u smislu deterđenata, neke delikatesnije hrane i svašta nešto joj je ona stavila u paket i dala joj je mali dukat Franca Jozefa. Možete da zamislite kako su one bile organizovane. Ko je sada tu uzeo više, ko je uzeo manje, da li Prežika ili Rusanka, ali tako je to bilo. Dobro su one zarađivale. Sada, kada neko gleda sa strane, kada dođe u zakazani termin i kada je to red od par desetina metara, možete da zamislite kako je to funkcionisalo. I da ne mislite samo da se tada u tom periodu 90-ih to dešavalo po tim selima u istočnoj Srbiji, to se dešavalo i u centru Beograda. Bilo je tih poznatih vračara, ispred čijih ordinacija je bio kilometarski red. I sada da se vratim kod Rusanke. Rusanka je mogla da uradi svašta, da spoji nespojivo, da onaj ko nikada nije voleo određenu devojku ili obrnuto, da zavoli, da skine magiju, da vam napravi i nabaje specijalni prsten koji je od vaše pokojne babe skinut sa ruke pre sahrane, iz koga ćete vi pogledati recimo vašeg direktora ili nekog drugog neposrednog rukovodioca i koji će vas posle ceniti više nego rođenog sina. Takođe, kroz taj prsten ako pogledate sudiju, a on u tom trenutku sudi nekom vašem bliskom, presuda će biti malte ne kao da ju je presudila vaša pokojna baba, u smislu oslobađajuća ili tek nešto reda radi. Svašta se pričalo za Rusanku i za njenu moć. Međutim, ona nije imala moć da baci recimo pasulj i da vidi svoju sudbinu. Ona nije mogla da nabaje sebi i da skine neko prokletstvo sa sebe, jer možda je prihvatila pakt sa ovom ili sa onom silom. Možda sa samim đavolom. Zbog toga Rusanka nije imala ni dece. Obično te velike vračare, one nemaju svoj porod, nego svoje učenice uzimaju od nekih svojih prijateljica ili možda ćerke njihovih sestara. Sada, Rusanka i njen suprug Ljubomir nisu imali dece, ali lepo su živeli. Tako je govorio ceo Klokočevac. Govorili su čak i neke bajke, od usta do usta, to ide puta 10. Govorilo se da oni svu svoju zaradu koju zarade u dinarima pretvaraju u devize ili kupuju dukate. Čak se pričalo da Rusanka i njen suprug Ljuba imaju malte ne više novca nego bilo koji trezor banaka u okolnim mestima. I pričalo se da imaju dosta zlata. Sada, te priče dolaze i do opasnih ljudi. Konkretno, jedna od takvih priča
došla je, kao što smo i čuli, i do Miroslava Hajduka. I počeo je da priprema odlazak u neku noćnu priču kod baba Rusanke. U međuvremenu, dok se on spremao za pohod, radio je on neka kraduckanja i svašta nešto, čekao je da prođu neki praznici kako bi bio siguran da tamo ima dosta novca. Jer obično za te velike verske praznike, kakav je Božić, kakve su recimo Zadušnice kao praznik ili recimo Đurđevdan, donosi tim vračarama velike količine novca. I to je sve Hajduk planirao. Znači, on je planirao da svoje pohode odradi negde posle Đurđevdana, kod baba Rusanke. Jer bio je ubeđen da će ona tada biti najmanje oprezna i da će doći do velike količine zlata i novca. Sve je on to planirao, planirala je i Rusanka svašta nešto, ali Rusanka nije mogla da niti predvidi, niti da isplanira šta će se njoj sve desiti u toku naredne 2000. godine, jer odmah posle nove godine osetila je neke probleme sa svojim zdravljem, da je nešto probada u predelu grudi, odnosno desnog plućnog krila, a kako se kasnije ispostavilo, bila je to opasna bolest na plućima, odnosno kancer. Rusanka je umrla u februaru mesecu 2000. godine. Ostao je njen suprug Ljubomir. Kao što sam rekao, nisu imali dece, ali su imali bliske rođake. Ti bliski rođaci su brinuli o Ljubomiru onoliko koliko je on to tražio od njih. Odnosno, obilazili su ga, vozili su ga do lekara, donosili su mu iz prodavnice sve ono što mu je trebalo, on je to plaćao i kako su neki govorili, Ljuba je imao dosta novca kod sebe. Imao je on i nov traktor koji je bio kupio, međutim, sada mu više nije trebao, kako je pričao, a deca koja se brinu o njemu već su imali dosta svoje mehanizacije i taj traktor im nije bio potreban. I Ljubomir je rešio da proda svoj traktor koji je kupio i dao je čak i oglase u novinama da ga prodaje. Dao je i svoj broj telefona da ga nazovu potencijalni kupci. I zaista nazvao ga je neki čovek i Ljuba i taj čovek su zakazali za 18. maj trgovinu, odnosno da taj čovek dođe u jutarnjim časovima, negde oko 8 časova ujutru u Klokočevac kod Ljube, da pogleda traktor i ostale priključne mašine koje idu uz njega i da se dogovore oko cene. I zaista, 18. maja ujutru u 8 časova ljudi su došli ispred kapije. Međutim, kapija je bila zaključana. Ljudi su nekoliko puta onako viknuli: Ljubo, Ljubo, domaćine, evo mi smo stigli po dogovoru, i to je, boga mi, trajalo nekih 10 minuta. Komšija, jedan mladić koji je spavao još uvek u svom krevetu, čuo je da neko viče u komšiluku: Ljubo, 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 izašao je i rekao je: prijatelji, dobro jutro, i koga tražite? Kaže: došli smo po dogovoru kod Ljube, međutim, on najverovatnije se uspavao i ne čuje nas. I taj mladić je došao do kapije, preskočio je ogradu i rekao je: idem ja da ga probudim tako što ću mu lupati na prozor. I dečko je otrčao. Međutim, ubrzo se posle toga vraća i kaže: ljudi, ja moram da odem do svoje kuće kako bi pozvao komšiju koji radi u policiji, da dođe i on ovde jer nešto nije u redu u Ljubinoj kući. Tamo kao da je bomba eksplodirala. Sve su stvari ispreturane. I zaista dečko trči u svoju kuću i zove komšiju Petrovića, koji je inače policajac u Donjem Milanovcu. Zove ga i kaže: molim te, odmah dođi. Došao je i Petrović, a pozvao je i svog kolegu Jovanovića. Dolaze njih dvojica zajedno, ulaze sa ovim momkom ponovo u dvorište tako što su preskočili ogradu, odlaze do tamo i odmah su čuli da neko zapomaže iz kuće.
To onaj mladić prvo nije čuo. A sada čuju da neko viče tihim, hrapavim glasom u pomoć ljudi, ubiše me. I sada jedan od policajaca se zatrčava i snažnom nogom udara ulazna vrata, međutim ona su jaka. Nisu mogli da ih razvale, nego otišli su iza kuće, jer im je komšija rekao da iza kuće ima i drugi ulaz i da su vrata najverovatnije mnogo slabije, jer to je zapravo sporedni izlaz i ulaz iz kuće, koji ne gleda na dvorište. I šta se sada dešava? Zaista ovi odlaze iza kuće, udaraju ta vrata, razvaljuju ih i kroz neki hodnik i ostavu ulaze u kuću. U kuću je sve ispreturano. Nema ni jedna stvar koja je na svom mestu. Skinute su i slike. Na neke prozore stavljena je ćebad i ista ta ćebad su bila zakucana ekserima, kako ne bi pala. Znači, neko je hteo da prikrije svetlost i dešavanje u kući. Ljuba je ležao vezan, bile su mu vezane i ruke i noge snažnom selotep trakom. I pitaju sada Ljubu: Ljubo, šta ti se desilo? Kaže, upala su 3 čoveka i opljačkali su me. Tukli su me cele noći da priznam gde mi je zlato i gde mi je novac. Ja ništa nisam priznao i oni su pred zoru otišli. Da li su nešto našli ili ne, to ne znam. Samo znam da sam jedva živ od silnih batina. I Ljuba je obilno krvario po glavi. Pričam o Ljubomiru Mihajloviću, suprugu pokojne Rusanke Vračare. I šta se sada dešava dalje? Naravno, stiže i patrola policije, stiže i hitna pomoć. Čovek je živ. Istog odvoze odmah za bolnicu u Majdanpeku, pošto je Donji Milanovac pod patronatom Majdanpeka. Ljubomir je odvežen tamo, odmah je došao i istražni sudija da mu uzme izjavu. Ljuba je jedva pričao. Loše je pričao jer nije imao ni zube. A zašto nije imao zube? Nisu mu zubi polomljeni, nego je Ljuba imao veštačke vilice u kojoj su bili 8 zlatnih zuba. I kada su oni banditi videli da ovaj čovek ima zlatne zube, oni su izvadili one kastanjete, trgli su, znači, onu veštačku vilicu i stavili su je u džep. Mislim, 8 zlatnih zuba u vilici vrede svaki po 100 maraka, vrede malte ne kao polovni automobil, kao taj traktor koji je bio na prodaju. Sada da ne pravim humor od ove strašne priče, to se zaista desilo. Na kraju krajeva, banditi su zbog te vilice i pali. Šta se dešava dalje? Dešava se to da je odrađen uviđaj, da je Ljuba rekao istražnom sudiji da je u kući imao 9.000 maraka i 42.000 šilinga. I da je bila niska, odnosno djerdan, sa Rusankinim dukatima. Da je bilo 10 velikih dukata i 33 malih dukata Franc Jozef na tom djerdanu. To nikada nije pronađeno u kući. Policija je to dobro još jednom pogledala, tamo gde je rekao Ljubomir da se dukati nalaze, navodno. Oni nisu pronađeni, a niko nikada nije ni priznao da su neki dukati odnešeni iz kuće. Zašto sve ovo pričam? Pričam jer je ovaj nesrećni čovek, spominjući stalno te dukate i spominjući stalno svoju Rusanku, rekao je da mu se ona pokazala jedno jutro i rekla je: Ljubo, došla sam da te vodim sa sobom. On je to rekao posle vizite lekaru, lekar se nasmejao i rekao je: to je dobar znak, znači da uskoro ideš kući, da ćeš ozdraviti i da će biti sve u redu. Naravno, to je lekar shvatio kao Ljubinu šalu, međutim, odmah tog istog dana uveče Ljuba je preminuo. Preminuo je tačno 26. maja, 8 dana posle pljačke koja se desila 18. maja. A šta se dešava? Tačno 8 dana posle ove pljačke pojavio se jedan mladić koji je u Zaječaru hteo da proda zlatne zube jednom zlataru i policija ga je uhapsila. Kasnije
taj isti mladić je rekao i gde je bacio tu vilicu. Vilica je pronađena. Po zubnoj kartoteci utvrđeno je da je to vilica koja je ukradena pokojnom Ljubomiru. Naravno, taj mladić je odmah priveden u policijsku stanicu. Sat vremena ispitivanja rekao je ko je sve učestvovao u toj pljački. Rekao je da je vilica ukradena u Klokočevcu, priznao je sve i taj mladić se zvao Mirko. Rekao je da je njegov šef zapravo Miroslav Petrović, odnosno Mića Hajduk, kako su ga zvali ljudi u Štubiku. Tog istog dana uhapšen je i Petrović, odnosno Mića Hajduk. On nikada nije priznao da je učestvovao u bilo kakvoj pljački. Sve je negirao. Ponašao se onako baš kao harambaša i rekao je da nikada nije bio u kući Ljubomira Mihajlovića. Međutim, krimitehničar iz Zaječara koji je radio fotorobota pokazivanju Ljubomira Petrovića, koji je opisao jednog od pljačkaša, upravo je opisao onog komu je najviše zapao za oko, a to je zapravo bio vođa, odnosno Mića Hajduk. Kada ga je nacrtao ovaj po Ljubinom kazivanju, malte ne kao da je slika i prilika samog Miće Petrovića. Mića Petrović je bio vođa te kriminalne grupe koja je opljačkala Ljubomira Mihajlovića i koja ga je tukla malte ne do smrti kako bi priznao gde mu je zlato. Očekivali su veliki plen. Međutim, odneli su samo ono što je Ljubomir i prijavio. Mića to nije priznao, ali Mirko jeste. Malte ne do dinara je priznao šta su odneli iz kuće. Najverovatnije, kako je kasnije i rekao sudiji, zato što ga je pekla savest. I da je u tu pljačku krenuo sa dozom straha, jer se išlo u kuću bivše vračare. Međutim, imao je još veći strah od svoga šefa, od Miće Hajduka, jer ga je on neretko i tukao kada bi ovaj odbio neko njegovo naređenje. Mirko je od Miće imao toliki strah da kada je pričao sudiji i policiji o njemu, on je govorio to je moj pretpostavljeni. A njega je lično u 4 oka i ovako zvao gazda. Možete da zamislite koji je strah imao Mirko od Miće Hajduka. I šta se sada dešava dalje? Pojavila se jedna žena koja je pričala po Klokočevcu da je posestrima pokojne Rusanke dolazila 2 dana posle ove krađe, da je sipala neku vodu i da je bajala. I rekla je nekim ženama komšinicama, lopovi će brzo da budu u kavezu, ali nažalost i moj pobratim Ljubomir će vrlo brzo kod moje posestrime Rusanke. Ja pretpostavljam samo koja je ta žena bila i da li je sada neka njena vražbina doprinela tome da ovi momci budu tako neoprezni i da naprave baš veliku kardinalnu grešku i da kod Zlatara odnesu zube koji su počupani iz veštačke vilice. I šta se sada dešava? Mića ništa ne priznaje jer je pravi hajduk. Najverovatnije zamišlja sebe kao hajduka, kao malog Radojicu i kaže i da mi čupate nokte, da mi stavljate klince ispod noktiju, da mi čupate zube na živo, ništa neću priznati jer sam nevin. I na pravdi Boga me ovde držite. Međutim, to kod sudije ništa nije značilo jer je Mirko sve priznao. I počelo je i suđenje. Suđenje je bilo na Višem sudu u Negotinu, koji je bio nadležan za ovo područje. Na tom istom suđenju uzelo se u obzir Mirkovo kajanje i njegovo priznanje. On je osuđen na 5 godina zatvora za sva krivična dela koja je priznao da je uradio sa Mićom Hajdukom, odnosno sa svojim šefom. Što se tiče
treće osobe koja je učestvovala u ovom razbojništvu, ona je maloletna rumunska državljanka i ona je proterana iz naše zemlje, a preuzele su je rumunske vlasti kako bi je uputile u maloletnički zatvor. Što se tiče Miroslava Petrovića Hajduka, on je tada u svojoj 40. godini dobio 15-godišnju robiju. Tolika je bila maksimalna kazna za ovo krivično delo koje mu se stavljalo po tom članu i on je posle suđenja upućen na izdržavanje iste kazne u KP Dom Niš, dok je Mirko svoju kaznu izdržavao u KPZ-u Zabela, a kasnije Zaječar. Sada, ova priča koja je po meni jako čudna, a boga mi i strašna jer ima i ljudskih žrtava, na kraju krajeva zbog toga i pričamo, mora da bude pouka svima nama da sve ono što je oteto, to je i prokleto. I da ne postoji tajna koja se može sačuvati, a da ne ispliva na površinu i da na kraju svi ne saznaju za nju. Ono što pričaju žene u okolini Donjeg Milanovca, to je sledeće, to su one starije žene, kažu da Mića Hajduk nikada ne bi pao da nije oteo i zlato, da je zlato prokleto. A ja samo mogu da kažem sledeće. Ne radi se samo o prokletom hajdučkom zlatu, o otetom prokletom hajdučkom zlatu. Prokleto je sve što se otme na bilo koju prevaru od bilo koga, bez obzira da li je to novac, da li je to neka vredna stvar ili, ne daj Bože, život. I sve na kraju mora da se sazna i da se za iste stvari odgovara. Nažalost, neka krivična dela godinama ne bivaju otkrivena, ali kad tad se razotkriju. A boga mi, zbog nekih krivičnih dela, bar po verovanju tih istih žena koje pričaju o prokletom zlatu, zbog tih istih dela ispaštaju generacije iza onih koji su ih počinili. Kažu do 9. kolena ostaje prokletstvo. I još spominju posestrimu od Rusanke, da je uzela neki deo sa praga kuće, sa ulaza i da je otišla tamo na neku svoju njivu, kako je ona zove, odnosno parče zemlje, blizu onog groba gdje je radila one ritualne radnje i da je onaj njen muž sa onom crvenom frizurom orao uz pomoć nekog pluga koji je on gurao po toj njivici, a ona je bacala kukuruz iz vodenice koja se okreće na levu stranu i brojala je brazde u koju će brazdu da sleti vrana, u prvoj. Ne ni u 5., ne ni u 9., nego je sletela u prvoj. Odmah tu na početku brazde vrana je počela da kljuca. I ona je rekla svom suprugu, vrlo brzo će ovi otići tamo gde im je i mesto. I prokletstvo se neće nastaviti na njihove potomke, zato što će zločinci biti otkriveni. I da ne mislite da je ovo zapravo kraj tim pričama o prokletom hajdučkom zlatu i o hajducima iz istočne Srbije i iz nekih drugih krajeva, ovo je zapravo uvod i početak. Tek će biti priče o tome u nekim drugim čudnim pričama, a dok te priče ne budem ispričao u iščekivanju istih, ja vam želim svako dobro i do gledanja ja vas pozdravljam i puno vas volim.